Zdravo društvo, ja sam Sonja, imam 17 godina i suočena sam sa važnim izborom. Gde sebe pronalazim i za koju profesiju ću se školovati? Mišljenje mojih roditelja se sigurno nikada nije poklopilo s mojim i bilo je čestih svađa oko toga i ovaj put nije bio izuzetak. Prema mojim roditeljima trebala bih postati ekonomista, baviti se turizmom ili postati lekar. Povrh svega, sve što mi se uopšte ne sviđa. Čak mi nude da pređem na Dramski univerzitet i postanem glumica. To uopšte nisam ja, zašto to ne razumeju? Ako me već pitate šta želim da postanem, reći ću vam. Želim da spasim druge živote, ali ne kao lekar, već kao vatrogasac. Da, ja sam Sonja i želim da upišem Univerzitet civilne zaštite. Taj izbor nisam napravila spontano, već nakon dužeg vremena proučavajući ovaj slučaj. Tako je cool shvatiti da radiš nešto korisno za ovaj svet, upravo da bi spasila ljude. S druge strane, prilično je opasno, ali šta je lako u ovom životu? Sve je bilo super, bila sam u potpunosti spremna za prijemne ispite. Ostao je samo jedan problem. Roditelj. Skupila sam snagu, smislila šta da kažem i neposredno pre večere započela sam razgovor o svom izboru. Razgovor sam započela objašnjavanjem da sam odrasla osoba i da moram sama da odlučujem. Iz izraza u njihovim očima sam shvatila da se moji roditelji ne slažu sa mnom. Otac mi je rekao da je već pristao na moj ulazak na Ekonomski univerzitet. Pobesnela sam, ali ko to zna. Naglo sam ustala i ljutito im rekla da ću proći testiranje za vatrogasce i otišla u svoju sobu. Sat vremena kasnije majka mi je došla i mirnim glasnom objasnila da devojčice ne pripadaju tamo i da je veoma opasno. Razumela sam je, ona je majka i uznemirena je zbog mene, ali nisam se složila sa njom. Ujutru sam se obukla i sišla dole. Roditelji su me pitali gde idem, ali ja sam odgovorila da idem u bioskop sa prijateljima. U stvari, otišla sam da se prijavim tamo gde sam htela da studiram. Znam da sam pogrešila skrivajući sve od roditelja, ali drugog načina nije bilo jer oni neće odustati. Ljudi u prijemnoj komisiji nisu bili iznenađeni što devojka dolazi. Ispostavilo se da je devojaka koje žele da postanu vatrogasci bilo prilično puno. Ova činjenica me jako obradovala, bilo je dobro shvatiti da neću biti jedina devojka tamo. Otišla sam kući i brzinski se obratila roditeljima. Oni zbog toga nisu bili nimalo srećni. Otac je počeo da viče, a majka je skoro počela da plače. Kada sam dugo razgovarala sa tatom, odlučila sam da im na kraju kažem da prvo, postoji mnogo devojaka, osim mene, i drugo, ako se bavim ovom materijom, neću se nužno penjati na balkonu u plamenu. Objasnila sam roditeljima da sam se prijavila na odeljenje za protivpožarnu inspekciju i nakon diplome neću gasiti vatru, već bih morala da proverim izvore paljenja. Roditelji su se još neko vreme bunili i smirili se, ali dali su mi zeleno svetlo. Veoma mi je drago što su prihvatili moj izbor i pustili me da mirno položim ispite. Studirala sam gde sam želela i sada sam na trećoj godini i ne želim što se tada nisam odrekla svog sna. Također, zahvaljujem roditeljima što su me podržali, mada ne odmah. Gde se vi pronalazite? Koje zanimanje vam je najzanimljivije? Pišite u komentare i pretplatite se na naš kanal Prozori života.